državna kasa mora da se puni. Poreska uprava je od Ministarstva financija dobila zadatak da do kraja sprovede zakon bez izuzetaka i da u naplati poreza ne bude povlašćenih. Mi smo blokirali domove zdravlja, blokirali smo rehabilitacione centre, obdaništa, vrtiće, kliničke neke centre, komunalna preduzeća. Znači, naš sistem je bio, izlistali smo spisak dužnika i krenuli smo od najviše ka najnižem. Znači, krenuli smo prvo najvećih 143, pa 150, pa tako redom. A najveći poreski dužnik je Simpo Vranje, čija matična kompanija duguje 4,76 milijardi dinara. Na spisku dužnika je veliki broj javnih preduzeća i ustanova koja su od interesa za državu i koje poreska uprava do sada nije blokirala. Direktor poreske uprave je i ministar financija su rekli, znači nema izuzetaka, prema svima isto. Ministar je čak rekao da ne želi da zna koga blokiramo, da radimo do kraja. Jednostavno da se vidimo. Što poreska uprava nije centar za socijalni rad, niti ustanova koja treba da rešava te probleme koje ima i ta preduzeća, to mora da se reši ili na nivou vlade ili više ministarstva. Za ekonomskog analitičara Sašu Radulovića značajno je što je država prvi put priznala da je neselektivno krenula u naplatu dugovanja. Prvi test je u narednih nekoliko meseci moramo za svakog tog dužnika da vidimo neki od koraka države. Ili se ide u stečaj, ili se ide u prinudnu naplatu, ili se ide u neku formu restrukturiranja gde se poverioci dogovore i konvertuju dugovanje u kapital. Nakon narednog izveštaja trebalo bi tražiti od poreske uprave za svakog od ovih najvećih dužnika šta su u stvari uradili u prethodnom periodu. Je li država kadrova da završi? To ćemo videti u naredna tri meseca. Do sada svi ovih godina nije bilo u stanju. Na listi poreskih dužnika je 2500 firmi i preduzetnika. Među njima prvi put su izdvojeni oni kod kojih je dug naplativ. Firme u stečaju, u restrukturiranju, one kojima je oduzet poreski broj i one kod kojih naplata trenutno nije moguća su na posebnim spiskovima.